Zdravo đaci! Kako ste danas? Danas radimo sintagme. Naučit ćemo šta je to sintagma i koje vrste sintagme postoje. Da počnemo. Sintagma je skup od dve ili više reči koje imaju zajedničku službu u rečenici. Svaka sintagma ima glavnu reč i zavisne članove. Glavna reč u sintagmi je ona reč bez koje bi čitava rečenica izgubila smisao. Evo jedne rečenice kao primer. Moj brat od tetke dolazi popodne. U službi subjekta je grupa reči moj brat od tetke. Glavna reč je ona koju ne možemo da izostavimo. To je reč brat. U ovom slučaju glavna reč je imenica. Taj dečak je izuzetno brz. Sintagma je izuzetno brz u službi imenskog dela imenskog predikata, a glavna reč ove sintagme je brz. Kakav je dečak? Brz. Reč brz je pridev. Vozio je izuzetno pažljivo. U službi priloške odredbe za način je grupa reči izuzetno pažljivo. Glavna reč je pažljivo, to je prilog. Primetivši druga, potrčao je do njega. U sintagmi primetivši druga, glavna reč je primetivši, a to je glagol. Sada ćemo naučiti koje vrste sintagme postoje. Vrsta sintagme određuje se prema vrsti glavne reči. Pa tako postoje imenička sintagma, pridevska sintagma, priloška sintagma i glagolska sintagma. Imenička sintagma je ona sintagma kojoj je glavna reč imenica. Zavisni članovi sintagme zovu se atributi. Pogledajmo rečenicu moj brat od tetke dolazi popodne. Sintagma je moj brat od tetke. Glavna reč je brat, to je imenica, a atributi su moj i od tetke. Pogledajmo sada drugi primer. Kupila je crvenu haljinu dugih rukava. U primeru crvenu haljinu dugih rukava, glavna reč je haljinu, to je takođe imenica, a atributi su crvenu i dugih rukava. U primeru u januaru sledeće godine, glavna reč je u januaru, to je imenica, a atributi su sledeće godine. Glavna reč je, ponavljam, ona reč koju ne možemo da izbacimo, a da rečenica zadrži smisao, a atributi su tu da bliže i bolje odrede glavnu reč sintagme. Atributi mogu stajati ispred ili iza glavne reči. Pridevska sintagma je sintagma u kojoj je glavna reč pridev. Zavisni članovi pridevske sintagme takođe su atributi. Pogledajmo primer. Taj telefon je prilično skup. U primeru prilično skup, glavna reč je skup. To je pridev, atribut je prilično. U primeru utakmica je bila vrlo napeta, imamo sintagmu vrlo napeta, glavna reč je napeta, atribut je vrlo. Sada imamo primer veoma lepa devojka ušla je u prostoriju. Imamo sintagmu veoma lepa devojka, to je imenička sintagma, ali imamo i veoma lepa, to je uža pridevska sintagma, glavna reč je lepa, a atribut je veoma. Priloška sintagma je ona sintagma kojoj je glavna reč prilog. Zavisni članovi priloške sintagme takođe su atributi. Učenici su je slušali naročito pažljivo. Sintagma je naročito pažljivo, a glavna reč je pažljivo. Atribut je naročito. Živeli su daleko od nas. Sintagma je daleko od nas, glavna reč je daleko, a atribut je od nas. Igrao je danas jako loše. Sintagma je jako loše, glavna reč je loše, to je prilog, a atribut je jako. Glagolske sintagme. Glavna reč glagolske sintagme je glagol.
u neličnom glagolskom obliku. Pazi, glavna reč glagolske sintagme mora biti glagol u neličnom glagolskom obliku. To može biti infinitiv ili jedan od dva glagolska priloga, znači glagolski prilog sadašnji ili glagolski prilog prošli. Zavisni članovi glagolske sintagme su atributi. Pravo je zadovoljstvo čitati dobre knjige. Sintagma je čitati dobre knjige, glavna reč je čitati, to je infinitiv glagola, a atribut je dobre knjige. Čitajući dobre knjige upoznajemo sebe, predele i druge ljude. Sintagma je čitajući dobre knjige, glavna reč je čitajući, to je glagolski prilog sadašnjeg glagola čitati, a atribut je dobre knjige. U primeru, pročitavši dobru knjigu, legla je da spava, imamo sintagmu pročitavši dobru knjigu, glavna reč je pročitavši, to je glagolski prilog prošli glagola pročitati, a atribut je dobru knjigu. Još jednom da ponovim, glavna reč glagolske sintagme je neličan glagolski oblik. Ako imate ličan glagolski oblik, to onda nije sintagma, nego predikatska rečenica. Sad ćemo samo još da se pozabavimo sintaksičkom službom sintagmi. A sintagme imaju sledeću službu u rečenici. One mogu da budu subjekat, objekat, priloške odredbe, mogu da imaju službu imenskog dela predikata ili da budu atribut u okviru šire sintagme. Evo primjera za sintagmu koja je upotrebljena u službi subjekta. Moja najbolja drugarica danas nije u školi. Sintagma je moja najbolja drugarica i ima službu subjekta. Moj mlađi brat i ja idemo popodne u bioskop. Sintagma je moj mlađi brat i ja. Sintagma može imati i službu objekta. Pojeo sam najukusniji sendvič na svetu. Sintagma je najukusniji sendvič na svetu i ima službu objekta. Evo nekoliko primjera sa sintagmama koje su upotrebljene u službi priloške odredbe. Idemo na more sledećeg jula. Izuzetno pažljivo je pratio film. Želim da otputujem daleko od svega. Evo i primjera sintagme koje imaju službu imenskog dela imenskog predikata. On je vrlo visok dečak, taj telefon je mnogo skup. Rekoh da sintagma može biti i u službi atributa u okviru šire sintagme. On je vrlo visok dečak. I to bi bilo to. Nadam se da je sve jasno. Pozdrav!